Može da koristimo Bog malo da tako kaže cifru, jer kad on kaže da je to vodopoznik, nešto pratimo, ali kad su oni izaći, ne postoji Morović, samo jedna ekipa, mi igramo, Morović nema centar da pređe, kako je to centar? Kaže ona publika, ali ste vi sad izgledali drugu ekipu, pa evo, pa rekao, to je to. 2-2. Ali osmica? Ja sam rekao bolac. I 88 minut, penal za nas. Niko uzima loptu i pogodi preču. I 2-2 se nama. Ja kad niko pomogli smo uzeti oba za boj. Kad nešto uzeti, nisi rekao, dobio boj. Ko je ušao? Jesi. Ušao ovaj Jelica i 10. 2, bilo bi 2. Upravo ti je. Ovo je grada, pa mogo je reći. 10. Nikola Imperda. Je bio trener? Je, igrač. Brđe bio trener. I mene se reći. Ovo i prodajete mene. Da si trener ti imam. Da vidiš ko se prodaje, otkud ja znam. Ja nisam slučaj. I da ostavku. I dođe Ruš. I sad došao sveći igra s Popincima, dosta im je nerešno da oni ostane u Morović, onda ispadaju. I sveći kuka, Blagoje je skoro s imaginacijama, znači. On je bio predsjednik. I sad mi ušli u stacionicu, neće Pera ni da čuje u pitu. Pa Blagoje pitao koliko ja imam. Ludi ne, taj ludi u Kadinoviću, ni da čuje u pitu, poludio. I neće niko, i mi izašli i kažu se da ne uredi pravi jedan. Evo izniki mi kažemo da je dobro, on još nije dobro. Ja bih se dao predsjednik, da slušam ovi razgovori. Govorit ćeš ti sa njim. I sad već otišao i evo ga ide sa otim. Ja sam njima dao pare za odzoriš. I sad čekaj i Kakinića, čekaj. Pa dobro, neka samo on ode, da bude, će biti jer neće to. I Rus piše, da će on ode. Da je ovo? Da me. Sad ja moram Blaška, on je kapitan, neko Blaško je malo tipa. Ne sad nam ništa ne ostaje, ostaje nam samo da Slavko Letinović i ja. Da on rada ovo Rudovi. Vidakovića beži centrira dobro za... Ajmo, pisto! Daj ga bre, ja pot trebati, ej! Za malo bičku. Udari tu loptu, bre! Ja ti ga napetam, golu biću za malo bičku. Radi se, ako ja sam se radim, bičku neće radim. Radi dribla, ono, ako me ima. Tako? Ajmo, plavi! Ajmo, ajmo, mali, ajmo, zbukaj! Golman napao i golman u mrezi. Gurni mu tri večka, bre! Gol. Ajde, šole! Šole, centriraj to, bre! Mamu, kako kaže da je nešutno kad tako ne pali? Ajmo, mali, brbo! Da, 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 Pitao za ove klince. Nije te ovaj dan da mi kaže, prošao. Ja i sam gledam, ali ja došao kući da razgovaram.
Ništa se tu ne gubi. Ima u biseru za priča, stvarno se stvarno. Ja sam tamo postao bio taj Abu Dhabi, ima jedno 8 godina igrača na Janjiša, Spartak. Da, i on tamo se razvolio, onda ga oni probaju u Iran, umre tamo. Samo su jake gledali. Au, mamo je, evo, daj! Ne vuci loptu! Ajmo plavi igramo, šta ćete zabavati, bre? A, pa to. Hvala, bre! Dobri se! Druga! Kao šole, ajmo, ajmo, ajmo! Lakše vidi! Eto ti pištolja, bre, ajde, bre! Gledajte, trojke, bre! Ajmo izbito! Do noge! Do noge, tako! Ajmo plavi, igramo! Ajde plavi, bolji se! Do noge, do noge! Opsaj, opsaj! Ajde, pisto, ajde bre! Opsaj bre! Da bačeš ti bre, alo bre, ej! Buki! 6 metara! Ne, ali... Ti kada mu da lopu, trči, oži od njega, trčat će on. On trči lopu, da ne ti. Mora da misli. Se pošte, jel migati, se baci, jel ovaj, ne. Koga se baci? Kada ga lozi? Je Vuki, koji debeli mrševi igraju? Bolje, od ovo do njih. Ajde, okreću. Ajde, kuma nisu. Ovo pojačat, sad sve poskupilo. Na 2000, na 2000. Ovo je, mi ga pravstavljaju. Da, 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 Doktor Kon.
da, da, malo. Bio je ovo ranije. Bio je ovo prisutno. Ovo je bilo da odigra ovo što. Evo ga. Igrao. Bocate, alo, e! Igrao, igrao, pa se igrao. Ovo pobjede. Ovo je bilo da je samo ovo. Ne znam da je. Sudi
ja diže zastavicu, ti ne možda da je baš. Dva ostaje da se pustio, bre. Tako treba, sudija, da. Navijaš za goste. Ajmo, Plavi, ajmo, go! Ajmo, Stivi, stavljaj! Offside! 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 Nije, nije, nije. Ako nije pisao. Nije, nije, ej. Nije bio na njenoj polovini. Bio je na njenoj polovini, pa je ovaj put bio. Ajde, ovaj put. Ajde, nije, nije bio. Pa daj Stefanu tamo, eno ti Stefana, bre. Ajmo, Plavi, do kraja, isprati to. A taj desetka naš malo nešto zna i ne može desetka. Ali je Lenski. Zna, da. Najbolje od ovo njih sviju. Se šeta se ovo. Da, da. Pa šta vrema snage da ona idi pojete. Šta je drugo nego šeta? Nije, a treniraj redom. Šta treniraj? Ako stajiću za babu na bajini natrag, ja ga jebi me od tebe realno, brate, ovo je situacija, 10.000 napravo. A dođu, brate, ono to je. Jedino, ti ne uvijek. I on ne može daju god. Bili ja i oca Rašu, i mali, kaže Raša, i kaže, i dođu, mali, kukaj. Jole, jole, jole! Evo, čivo, da ide. Jole, jole. Plavi, nemoj da se povlačite tu na centri! Ajmo, stigli tamo, bre! On u vremenu je izveo mene i ocu i Kasegića i on bače pa do njegovog Stefana, on malog Bojagića, ovog Petra malog. A Zetko nam je igrao prvu postavu. Ja sam izgledala i se, ja sam izgledala.
Pa ti se manovaca, ko te rola? Ti si sad napravio prave stadion tamo u sve. Trebalo pre tri godine. Ajmo pa, ajmo sam čovski, ajmo kreni bre, ajde bre! Ajmo! Ajmo pisao, ajde! Pa što je mat? Tako nije. Kako ti, po čemu? Jeste, mi je dva korak misli. Je, kakav dva korak, ne moj pitati. Pa šta gledam, nije bio opšten, nemoj se bavati. Jebate, ovaj drugi nije desno bio, on je bio je bio. Oj, drugi, pa drugi ne utiče na igru, zapriči, kako opšten, kuna. Drugi nije bio, prvi je dobio lošku, da on je bio. Kako je bio? Vara! Nemo vara! Ajmo, wow, ti izbi plavi, bre! Zabri se za penal, veš? Ajmo, plavi, igramo, ajde, igraj! Šutite loptu, bre! Ajde, brado! Ajde, sam si, sam si! Uđi, uđi, uđi! Ajde, pištoj! Zburni mu to! Ajmo, mali, ajmo, mali, ajde! Ajde, tako, bre! Igrajte, bre, sad se stavi, bre! Nisam ni bolje od vas. Bolji ste od njih, ajde. Kusi je, Bog te jeba. To! To je, broj! Samo cepaj! Samo cepaj! Avo, slanira, bre! Evo! Novo! Beži tamo! Beži tamo, bre! Evo, pita, rekao će, bre! Samo se stvari, ne da pričaš ti sa igračima! Oni ovo i ovo! Koliko su to para? A šta, pobediš Kozaru i eto ću. Neće mi Tomoru popio. Pa ima slabo. Da. Evo, čuješ? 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 Evo, čuješ
Čekaj, stari, ja i ti ćemo razgovarati. Bolje si jedino, ja i ti ćemo razgovarati. Ja i ti ćemo razgovarati. Igraju moji pazničani po polji sada. Kume, gdje si kume? Tako, te nije sravo. Evo Deša. Evo Deša ide da. Sve čekati Deša. Eno Deša jede ko Daniele ribe. E, moj ovo, šta ti to živio? E, moj brate. Strašno. Ovo je već rupe kremoša. Ovo što si delegirao, nikada života više niće biti, niće već imati. A isti kurac ispoče ti ovo. Pa i oni će doći. Ajmo plavi još jedan i samo pri kraju, da budem i rešen. Muče nas i oni se muče i nas muče. A, se muče oni prave. Znate ono kad smo igrali ovo je faul. Sami sebi damo faul. Vi ste svi... U Iri, ono, Bog ti, evo mi graf, 10 igrača u Iri. Da daj gol, da dalje nam gol, da nam gol. Na tebe je dana. Ljudi se smeju. Da. Ajmo, Pistar! Ovo je sad te da kažem. Ičija kad je igrala ovdje. Kako to može? Ne znam, nisam ja to odradio.
kao prijavio, nas je kao mi sad vidio. Obećao. Odvalit ćemo se. Ja ti veliko. Samo da volite da bude to, da ti se zove za 20 roba. Ta djelica da mi kako će da bude? Neće. Šta neće? Ne. Da nećemo, hoće da kupi kuću. Kuću. Traži kuću, ode do Dunava. Ne dimuje. Hoće u Banovci. Pored Dunava. Pored Dunava. Tamo igrača na Viliću. Thank you.
bravo, Pištoljko! Kurdimo se! Ajde mali, ajde mali, polako, namesti se! Čutije me! Evo je! Dobro je! Okej, samo sva dao lepo. Da malo više teža, a da ne prođe. E, moj sudija, ti se zbojiš, malo. Kako muda se ozbojiš. Sva ovo je mi gleda. Sada sam prostor. Gdje je dva? Ajmo plavi, ajmo plavi! Sad ti krenu uzmi lopti, ja ću da krenu svojati, daj go. Kaj, dolazi, ne znam, sve da! Kaj, dva isko baviti, radi smo mužili se gledati. Doce, doce, sve da smo tamo kucimo. Ja tu ima povijela. A što da, a sad će ti da povijela? Svi dobili po poti. Prljavo, nema ništa. Ajmo, Pavi, imaš 10 minuta, ajde bre!
Ajmo Stefane, vuci to bre! Igraj sam bre! Nisu mi rekli da više nije trenera, ali vidim.
mi rekli, ja bio... Ne, ja javio, kad je trening? I on kaže šta u pet, i kaže trening, koji je trening počeo, počeo trener ili ja, kažu ne znam. Igraj kraj sudija, da se ne muče ni oni i mi. Majde! Dobro, doktor, da zaradi. Pola sata lebi ti da su ti produžuje 20 sekund.